Evo, poštovani gledalci, dakle, vidjeli ste sjajni ljudi i sigurno da ćemo potražiti odgovore od nadležnih ministarstava. Znamo da je najavljen, evo, kod nas u emisiji investicioni plan za sela Srbije, da je obećavan asfalt, da su obećavani seoski vodovodi i sve druge stvari. Tako ćemo zvati i ministarstvo, vidjet ćemo ko će biti novi ministar za građevinu, infrastrukturu, ali i sve ono što je obećano, da vidimo kako će to biti ispunjeno. Nadamo se da imamo informacije o tome naredne nedelje. Kada smo kod informacije, samo da kažemo vezano za komasaciju zemljišta u Rači, da su nam se javili iz opštine Rače, gospodin predsjednik opštine nam se javio i rekao je kako će vrlo rado doći u emisiju, ali nažalost je sprečen zbog korone, zbog testiranja na koronu, testovi još nisu stigli da dođe. Tako da se nadamo da ćemo imati i tu sigurno odgovore i od njega, a i od ministarstva vezano za to šta i kako se po zakonu, kako se organizuje zapravo komasaciju u nekom mestu i kada će doći novi zakon. No, sad imamo jednu drugu stvar. Imamo jednu drugu informaciju koja je važna za sve vas koji se bavite proizvodnjom mesa u Srbiji, pogotovo svinja. Čuli ste kako loše stoje stvari u živinarstvu i tamo nada trenutno je vrlo, vrlo slabašna. Da li smo izbjegli katastrofu? Da li smo izbjegli totalni kolaps? Ali za dlaku, za malo što se tiče svinjarstva, to se nije ni znalo. Ljudi prosto nisu ni znali na kakvom se rubu nalazimo propasti, ali na sreću, možda, mi smo o tome govorili prošle nedelje, imamo dobre vesti za vas. Ovdje sa nama gospodin Borivoj Jakovljević, koji je cijelog života u svinjarstvu, trgovina, prodaja, priplodni materijal, dodaci za hranu i ovdje ipak kao jedan od članova udruženja odgajivača svinja Srbije, koje zajedno okuplja oko 20.000 ljudi, koje 20.000 zapravo krmača je kapacitet proizvodnje svih vas zajedno, gospodin Jakovljeviću. Ali, da li smo dobro rekli, mi smo najavili da možda dođe do katastrofe i da se namjerno nismo objavili koja je cena, što ste vi nama rekli, prošle nedelje znali smo koja je cena u EU, naravno, nismo objavili da ne bi širili paniku. Izgleda da imamo dobre vesti što se tiče svinjarstva i svinja u Srbiji. Tako je, Uroše. Ja bih vas pozdravio ispred Udruženja odgajivača svinja iz Srbije. Dobro ste rekli, mi brojimo naše farme, da. 21 član, brojimo oko 20.000 krmači i 600.000 tovljenika godišnje. Tu katastrofu koja je pretila da se prelije pre 7 do 10 dana, sprečila je naša brza reakcija i sjajan oziv, predlog od Ministarstva poljoprivrede. Gospodin Nedimović je nas odmah primio, da, kad smo uvidjeli šta se dešava. A kao što su mnogi već upoznati... A šta se dešavalo? Tenisovi radnici su u dve najveće njihove klanice bili zaraženi koronom. A zar je moguće da su samo dve klanice? Tako je, to su dve najveće klanice. I? Znamo šta se dešava. Evo samo, vratit ću se na temu tenisa. U Michiganu, druga najveća klanica u Americi u aprilu, radnici su bili zaraženi. Nije klala 7 dana. 1.200.000 svinja je ugušeno. Uništeno, ne zaklano. 1.200.000 svinja. 1.200.000. Zakopano u zemlju. Tako je. Iz razloga, ovo stočari, farmeri vrlo dobro znaju. Svinja nije flaša pića da bude u rafu u magazinu. Ona u 7 dana treba da se proda. Nije imao ko da zakolje, da raskladi, da smesti. E, tako je se nešto slično desilo u Nemačkoj. Jak priliv. Nije su klanice radile. A pored toga, Kina je 15 dana, na sreću imamo informacije od danas da od ponedjeljka ponovo kreće iz Nemačke. Od ponedjeljka, da. Tako je, izvoz za Kinu. I to je surovi kapitalizam. 30% cena svinja je pala vani. Šta to znači? Pa sad mogu da kažem što pa sad znači. Može, ali da znate, neće biti ta cena, samo da to, ta cena već raste i ta cena neće biti u Srbiji jer je zabranjen. Ali kolika je bila cena? Cena je bila oko 1 euro. 1 euro. Tako znači, je, recimo, 1, 3, mogli ste 1, da uvezete svinje iz Nemačke. Tako je. Još jednom bih da zahvalim ministru Nedimoviću. Šta su radili, znači, zabranili su? Pa, ja bih ovako rekao, mi smo brzo preko vikenda organizovali sastanak. Gospodin Nedimović je čovjek iz naroda, zna šta to znači. Primio je u ponedjeljak ujutro odmah našu delegaciju i od reagove 60 dana je zabranjen uvoz živih svinja da bi se situacija stabilizovala. Cena svinja je bila 165-170 dinara. To je neka prosječna cena, korektna. Sada je 155 do 160 dinara. I nije pala. Mm-hmm. Nije pala.
Ali kažete, gospodine Jakovljeviću, da je bilo za dlaku, dakle, da se to nije uradilo, bila bi cena svinja sada dok mi sedimo u studiju oko 120 dinara. 120 do 130 dinara, sigurno. Sigurno, možda potpišete sigurno, što bi se reklo. Tako da. Tako je. Ali dobro, sad smo to izbegli. Šta ćemo, dakle, zabranjeno na 60 dana, to znači sledećih praktično mesec i po dana nema uvoza svinja iz Nemačke. Interesantno je kako Evropska unija se nije oglasila ili nije protestovala, bolje da i nemamo veze sa njima. Šta će biti sada? Da li mislite da tih 60 dana dovoljno da se stabilizuje tržište? Šta ako za 60 dana opet nastane problem? Pa to jeste poenta našeg ministarstva poljoprivrede. Ako mogu tako da kažem, ono treba da vodi računa o poštenoj podeli. Podeli. U Srbiji je jako puno napravljeno farmi zadnjih 4-5 godina. I neka. I treba da bude, naravno. I za to svinja i farmi koje se bavi reprodukcijom, proizvodnjom prasadi. Sad zamislite prasad koja su bila 450 dinara iz uvoza. Naš farmer Mačve, Srema, Vojvodine, koji je plaćao 11.500 prase. Imamo 5.500 hrane. Imamo, znači, trošak velik. On će sad prodati za stop za 15.500 tovljenika. Ali u redu, kad kažem u redu, ciklus kod tovljača svinja ne može da se gleda po jednom turnusu. Tri turnusa imamo godišnje. Obično u dve godine. Daj da napravimo prosek. Ne mora da zaradi na jednoj turi. Nek druga bude prosječna, nek treća bude dobra. Nek prosek bude kako treba, ali nemoj da izgubi. Nema potrebe da izgubi. E, to je ta poštena podela. Poštena podela i tu još jednom svaka čast Ministarstvu poljoprivrede koja je brzo odreagovalo i Ministarstvu i Upravi za veterinu. Tako da je trenutno razvoj i uzgoj farmerstva kod svinja zaštićeno do dalje. I kažete smo se spasli, a da čak ima pozitivnih informacija da cena u Evropi i prasadi, prase isto bilo džabe kod njih, znači 50 evra prase, kažete manje od 50 evra zapravo, to je smešno, da cena prasadi raste i cena svinja raste u Evropi. Znači ipak izvukli smo se kad je trebalo, da se nismo izvukli bilo bi loše. Uspeli smo što se toga tiče. Ali šta vi očekujete sad od cene svinja? Znači, mislite neće da se spušta ispod 155? Mislim da neće. Mislim da neće iz razloga što je stabilizovan pad i prasadi i tovnih svinja, krenuo je izvoz i to će polako sada se vraća u Evropi. U Srbiji neka bude cena između 160 i 180 dinara, u zavisnosti od doba godine, od potražnje, neka ponderisana cena 165-170 dinara, svi će biti zadovoljni. Nek prasad budu 300-350 dinara i farmer i proizvođač, svi će biti zadovoljni. S tom cenom tovljenika, bit će i hraničari zadovoljni. I marketi, i mesar, a i radnici. Da se vratim na poštenu podelu. Tu je uloga Ministarstva poljoprivrede. Nekim slučajem, ako bude 200 dinara cena svinja, sad će mi vjerojatno farmeri i moje kolege zameriti. Ako bude cena 200, 220, treba bude šnicla 700 dinara, tu isto Ministarstvo poljoprivrede treba da odreaguje pa da omogući uvoz. Znači, mora bude poštena podjela, moraju svi da budu zadovoljni, ravnomerno raspoređeni. To je moje viđenje i moj predlog. I naravno, apsolutno se slažem, gospodine Koljiću, najbitnije to je da nema gubitaka nikad. Dakle, da čovjek ne sme da izgubi, a mora ponekad da zaradi po nešto, inače nema tu smisla i ulagati u svinjarstvo koje bi trebalo bude strateški važna grana. Kad smo kod toga, evo, dobro vesti ste nam vi doneli, dakle, nema razloga za bojazan, neće padati cena svinja, po vašem mišljenju, ja se ne sjećam da ste vi nekad pogrešili, možda pogrešite po prvi put sada, niko ne garantuje, da se ne razumiju gledaci pogrešno, niko ništa ovde ne garantuje, to je vaše mišljenje kao čovjeka koji u tom poslu. Recite samo, ide li baš zbog toga, razvijali se svinjarstvo, imali potražnje za priplodnim nazimicama, imali toga, je li se ide napred u tom smislu? Pa, što se tiče potražnje za priplodnim nazimicama, naša farma ima nemačku genetiku i u Srbiji 4-5 farmi odličnih za priplodnim nazimicama prodaju genetiku, dansku, holandsku, mi nemačku i svi imamo svoje kupce. Znači, mi smo napred već sa... Pa lepo, kad hvalite konkurenciju, ali nema veze, svi ste u istom udruženju, ostalo odgivače svinja Srbije. Zašto da ne? Svi smo prodali skoro za celu godinu. Znači, ima mesta za sve, toliko se brzo razvije. Pa mi smo do oktobra skoro prodali sve nazimice na Nukleus Agraru. Da. Kod nas se može kupiti tako jedna i dve, ali nema veze. Sjajno je, to neće doći jer da je došlo do pada cena svinje, automatski pada i prodaja priplodnih nazimica i prodaja stočne hrane. I svi su u problemu. Dakle, prada apsolutno sve. Tako da je ovo dobra vest koju ste nam vi doneli. Znači, ima razloga za optimizam što se tiče svinjarstva Srbije. Naravno da ima. To je dobra vest. Pa evo, poštovani gledalci, ajde, vreme je valjda da imamo i nešto dobro da se kaže, da se događa. Dakle, ono što smo govorili prošle nedelje, da postoji bojazan da će se kriza iz Nemačke preliti na Srbiju.
I otklonjeno 60 dana zabrane, 60 dana možemo da kažemo da smo koliko toliko mirni, plus manje će ljudi ići na letovanje, više će jesti svinjetine ovde u Srbiji, dakle skočit će malo i domaća potrošnja, to nikad nije loše za cenu svinja. Cena svinja, dakle, stabilna, nemojte dajete, ako vam neko da, pokušava da sprevari za manje od 155 dinara, rekao gospodine Kočiću, nemojte da prodajete nikako, samo ako može više, iće na 160, 165, ponderisano i slično. Mi sad idemo na malo interesantnih poruka, pa se vraćamo na nas u studio sa nagradama za vas. Poštovani gledaoci, kao što smo i obećali, nastavljamo sa ultraaktuelnim ratarskim temama. Neko bi rekao, ma ko zna šta će biti do sledećeg proleća, ali zna se šta će biti jer je potpisano do duše pre 10 godina, ali tada se Srbija obavezala da će 7% svog dizela biti biodizel. Tako reći, industrija naftnih derivata, svi, bilo da su uvoznici, bilo da su izvoznici Srbije, moraju da umešavaju tu količinu biodizela u dizel. 7%, to je nekih 210.000 litara biodizela, a tog biodizela nema. Nema, proizvodi se od uljane repice, ali koliko će biti posebno uljane repice, to je pitanje. No, dobra vest je, ovde se nama master inženjer gospodin Ivan Milojević, gospodine Milojeviću, mi često kažemo, vi nam dolazite inače iz Stiga, predsednik Emikal Agro Save, stručnjak i za ratarstvo, okay. Najviše s tome ovako opredeljeni. Ali, ono što smo mi pričali i govorili, bio je jedan divan profesor ovde s Mašarskog fakulteta, to je za to umešavanje. Čak i van tog umešavanja, van potreba Srbije, ima para uljanoj repici. Tako je. Evo, vi ste pratili žetvu. Tako je. Uljana repica je jedna visoko profitabilna kultura, koja, evo, ove godine konkretno... Ove godine možda pričamo, kažete, je jedina šansa, jedina. Ali, da, ali za sada ali jeste. Sada, pa, da. Mislim, koliko je neki podatak da je cena po kilogramu uljane repice u otkupu bila nekih 40 dinara, što je izuzetno visoka cena. Akutno 42, prinosi, da. Prinosi ove godine su dosta dobri uljane repice. Šta ste vi imali? Vi imate, tako... Mi imamo MPZ-ove hibride. Nemačka genetika, jedna od najstarijih kuća, koja je najstarija kuća koja je počela selekciju, ne znam baš da li su najstariji ili tako nešto, možda među u Evropi, ali među najstarijima, koja je započela selekciju uljane repice. I šta su ovaj... Mi smo imali, znači, prosječan prinos od 4.600 kg po hektaru uljane repice, okolina Požarevca, što je izuzetno visoki prinos i kada to pogledamo sa otkupnom cenom koja je ove godine, to je jedna, da kažem, visoko profitabilna kultura. Ono što bi ja predstavio našim gledaocima jesu, znači, ta četiri hibrida uljane repice koje se nalaze u prodaji kompanije Chemical Agro Sava. Znači, to su četiri hibrida nemačke kompanije MPZ. Radi se o hibridima Mercedes, Sherpa, koji su već, da kažem, treća sezona će biti kako su na tržištu, i dva nova hibrida Atora i Shrek. Znači, to su nove, Atora i Shrek su novi hibrida.